Limuzin goveda, francuska rasa selekcionisana posebno za proizvodnju mesa, poslednje godine odomaćila se pre svega na severu Vojvodine. Nema tačnih podataka, bar ne dostupnih široj javnosti, ali prema saznanjima stočara gaje se na tih 15 gazdinstava. Jedno od njih je u vlasništvu porodice Miller iz sela Ljutovo, koja pored tovni goveda ima i farmu muznih krava. Do ovih smeđih kravica dovelo ih istraživanje mlađih porodičnih snaga koje su tragale za nekim izazovima i rešenjima za nagomilane probleme u stočarstvu. Moji početci su bili kao dečačka želja voziti traktor. I to je nekako ušlo u meni potkožu i to su bili ti neki prve godine kad mi otac dao traktor, možeš voziti, ne možeš voziti. I onda već kad si počeo da obrađuješ njivu, pa si već kasnije ulazi u veće mašine, u kombaj i šta znam. Pa sam završio poljoprivrednu školu u Somboru i onda tu već ulaziš u neke nove puteve, neke nove ciljeve, si istraživao, u nekima si uspio, nekima nisi uspio. I kasnije, već kad već shvatiš da te sve poslove znaš, onda opet istražuješ, hoćeš nešto novo, hoćeš nešto novo. I tako sam, nakon što sam se oženio za svoju suprugu, planirali sam da uđem u nešto drugačije. Ratarstvo je jedna stvar, ne ispunjava neke moje zahteve, nije toliko, nema toliko gužva u tom, nema toliko iščekivanja i odlučili smo da uđemo u neko govedarstvo, s obzirom da već sa roditeljima imamo to neko mlečno govedarstvo. I krenula te 2018. neko tovno govedarstvo ko priče. Bilo tu Angusa, bilo tu tada Šaroleja. I te godine 2018. uđu prvi primerci limuzina. I to se meni dopalo. S tim da sam ja već imao neki blizak kontakt u inostranstvu i to nekako najviše ličilo nekim našim simentalskim rasama. I onda sam odlučio da napravimo prvi velik korak i uvezli smo iz Francuske priplodnih junica koje su sad tu majke. Za školovanog poljoprivrednika kakav je Daniel, svakoj poslovnoj odluci prethodi detaljna analiza svih dostupnih informacija. Te tako ovaj mladi domaćin odlučio da uveze smeđe francuskinje tek nakon iščitavanja stručne literature. Kada se gleda literatura Evrope, vezano za to na govedarstvo, limuzin ima stalan uspon brojnosti. Verovatno oni znaju zašto je to tako. To je jedno. Druga stvar je, opet kad se čita literatura, ima najlakše telenje, najveći procenat lakog telenja. I to je, recimo, meni kao koji se bavim pored sadovu stočarstva, bavim se ratarstvom, znači ne mogu biti stalno prisutan tu. Nije potrebna to neka tolika pažnja. I zato je taj limuzin i iz tog dela isto. Znači, nije toliko moja angažovanost bitna da tu posao bude kako treba. To je ta isto od jednih bitnih stavki. A i smatram da kada kupci dolaze da kupuju gotove tovne primerke, da oni gledaju da tamo je stvarno puno mesa naslagano na tom samom skeletu, a to oni jesu. Ne samo što ima dosta naslaganog mesa na taj njihov skelet, nego njihov skelet, odnosno njihove kosti su i najtanje od svih ostalih tipova tovnih rasa. I to je ono što, recimo, radma po radmanu, nadam da će se to jednog dana kod nas plaćati taj radman, da ću ja tu moći možda izvući taj neki veći stepen novca u odnosu na ostalu kategoriju. Sada je na imanju Millerovih 80 grla različitih uzrasta, a bilo bi ih i više da prva uzgojena telad nisu otišla kao genetski materijal na druga gazdinstva. Prošlo ture, sve prodato. Bilo je mi 4 priplodna bika su otišla i otišlo je nekih oko 30 ženskih jedinki u priplod, a ostalo muška tala što je bilo to otišlo na klanje, ima tu još neka 3, a sad iz ovog drugog ciklusa telenja, sa iskreno da budem, ne znam, nisam ni broja, ali pošto se sve krave potele, možda je bilo jedno 3-4 uginuća, tu sad imam nekih 43 teleta. Trenutne cene zapravo se nisu apsolutno ni menjale od 2018. Znači, to je sve je poskupilo, one još nisu poskupile. Ono što sam ja platio bilo oko 250.000 dinara plus PDV kada sam ih ja uvezo iz Francuske, a takva je cena i prošle ture bila koje sam prodao. Znači, imaju su potrebnu dokumentaciju,
znači da mogu da ostvare subvencije od strane države. E sad, ova druga kategorija koja će ići na prodaju ispod toga neće ići. Možda će biti nešto više. Sve stvar dogovora potrebe za tim novcem, da će to biti dve, tri jedinke, da će biti cela grupa što ja imam, to je sve sad stvar dogovora. Ova farma koja se pročula po proizvodnji kvalitetnog genetskog materijala limuzin goveda svakodnevno dobija pozive stočara iz cele Srbije koji se raspitaju o nabavci grla za svoje imanja. Ali veliki broj njih zapravo i ne zna mnogo o odlikama ovih francuskinja. Najčešća je greška da se misli kako je to kombinovana rasa poput simentalaca, te da se limuzin krave muzu, što uopšte ne odgovara činjenicama. Zapravo ova goveda se drže isključivo u sistemu krava tele, gde majka svoje mlade doji čitavih 7 meseci, što pojednostavljuje i pojeftinjuje i držanje i ishranu. Takođe, njihova velika prednost je ta što one zahtevaju nikakav štalski luksuz, jer se čak i posle ledene kiše na otvorenom osjećaju odlično. To je bilo zanimljivo kad sam došao posle te ledene kiše. Imali su minđuše na ušima. To je bilo onako baš... Meni je to bilo kao prvo i strašno, ali kad sam video posle par sati kako oni funkcionišu, da njima apsolutno to ništa ne smeta, oni imaju, tako reći, šupu na sebi, imaju tu debelu kožu, imaju tu dobro krzno, tako da zaista ne treba ulagati, ja kažem, budućim farmerima koji se žele baviti s ovakim tipom govedarstva, nemojte ulagati objekte, nemojte ulagati, to je nepovratan novac, ulažite u dobru genetiku, ona će sve namesti. Moja politika u uzgoju, ovo mi jeste to da, ova godina nije takva, ali da se uvijek spremi kvalitetna hrana. Znači da su jasle sa kvalitetnom hranom uvijek snabdevene. Njih zatvarati je greška. Prvo je greška, jer finansijska je velika, velika stavka. A druga stvar, ako su one zatvorene, znači ne pravimo tu neku prirodnu klimu za njih. One su životinje koje su sa paše, mi to tu nemamo. Ali ih ne želim ni zatvarati u malom prostoru. Imam tu mogućnost da sam ih pustio na ovom nekom delu i oni tu mogu slobodno da šetaju, čak što više može da se vidi tu ovaj stanjak, to su kao neki bedemi, oni mogu da se spušaju, da se penju i to potpomaže samim tim i toj karlici, kako da se namešta ti ligamenti, kako da se uvežbavaju, da kad dođe moment to nekog telenja, da to bude sve nekako najbolje. Od telenja do junice spremne za oplodnju prođe najmanje 20 meseci, a najčešće 2 godine. I tada one mogu ili da se osemene seksiranim semenom ili da bik odradi posao na uobičajeni način. Daniel se odlučio za ovu drugu varijantu, te je sa prvom turom uvezenih francuskinja stigao i Džuvegija, bik Picasso. Picasso je isto iz Francuske uvežen kao mlad. Priplodni bik, znači nije bio tada nikad još u akciji. Kod mene se prvi i oprobao i imao zaista dobre rezultate. Drugi bik je, kojeg sam ostavio, je od moje, kako bih rekao, proizvodnje. On je bio čak i na sajmu na Novom Sadu i proglašen tamo šampion. Kad si proglašen šampion, on te neće nikom prodati, tako da je ostavljen kod mene. To je ta neka buduća nada, od njega još ne znam kakva genetiku će on izbaciti, da li će biti dobra ta jaka genetika ili neće, to ćemo vidjeti. Za sad Picasso ima dobra telad, kvalitetna telad, imamo sad i ovaj tu koridor gde vršimo i merenja, svako ponosob, tako da dobri su rezultati. Reklo bi se, na ovom imanju cvetaju samo ruže. Francuska genetika se dobro prodaje, nema problema u uzgoju, a zapravo baš i nije tako. Ove godine naši poljoprivrednici nisu imali mnogo sreće sa vremenskim uslovima, te je podbacio rod gotovo svih ratarskih kultura potrebnih za ishranu goveda, te su se i Millerovi našli u problemu. Na njihovu nevolju, baš u njihovom kraju, situacija sa stočnom hranom ne izgleda u najmanju ruku najsjajnije. Možda jedna od najkatastrofalnijih u celoj Vojvodini. Jako loše, znači proteina nedostaje, nema apsolutno proteina, silaže je loša, nema zrna, nema proteina, nema energije. Ne možeš imati dobar kvalitet, potrebno ti je duži period da ti napraviš taj kilogram mesa, jer hrana je loša.
to je ono što nam nedostaje, a to je ono što mi moramo imati, pošto ovo je sistem držanja na jaslama, nije na paši, i to je ono što mi njima stavimo, oni će to jesti, i koliko kvalitetnije rana, kvalitetnije će izgledati životinje, ukoliko nije, manje će kvalitetnije izgledati. Jeste loše, loša je godina, ne samo što je manje kvaliteta, nego i dobrim je i manje prinosa. Tako da, ono što sam ja prodao sad ove godine, tu prvu generaciju tih junica, su prodati istog razloga zbog nedostatka hrane. Ova farma trebala da se povećava, ali s obzirom na situaciju koja je, moralo se promijeniti i morali se tražiti takvi izlazi. Pošto nevolja nikada ne dolazi sama, na sve to se nadovezalo i veliko kašnjenje u isplati državnih subvencija, što stočarima onemogućava bilo kakvo dugoročno planiranje proizvodnje. Pa, prošlogodišnje sam dobio ove godine, a ove godine kada ću dobiti, ne znam. Rebalans je pravljen, za koga će to značiti, za kome će to vredati, kome neće, ne znam. Puno je tu kredita podignuto koje imaju svoje rokove kad to treba da se plaćaju. A problem je u tom što država nema te svoje rokove, kad će da isplaćuje te svoje obećane subvencije, pa da se mi možemo na osnovu tog i orijentisati. To je onaj problem što nemamo određene sisteme. Država treba da zna, ako je obećala te neke subvencije, da kaže do tog datuma treba da se dobije. I mi možemo da planiramo svoju proizvodnju, mi to ne znamo. Jedne godine dobiješ kad je u redu, možda dobiješ u novembru, decembru za tu godinu, sljedeće godine se dobija 3-4 mjeseca kasnije, 5-6. Ima koje, recimo, nisu još nikad ni isplaćene, po 3 godine neke subvencije za bikove koje nisu isplaćene. I sad šta ćeš? Ne znaš, ne možeš planirati na te novce. Dobri su te novci kad dođu, ali opet su to samo indirektna plaćanja, u smislu da taj novac indirektno ode u druge džepove. Znači, to su prerađivačke industrije, mlekara, mesne industrije. Uz sve te probleme na pitanje da li je uvoz limuzin goveda bio dobra ideja, Daniel je izričit. Da, možem odgovorno tvrdim da, jeste. Zato što malo fizičkog rada je uloženo, životinje nisu apsolutno zahtevne. Čak imam i tu nekih mezimica, iako kažu da su limuzini neke agresivne životinje, one jesu ukoliko niste sa njima. I normalno je da štite svoje tele, ali to je mač sa dve oštrice. Što je agresivnije možda prema nekome, to je privrženje svom mladunčetu. I to je to. To je u redu. Treba samo da se zna čovjek ponašati sa njima, ne treba nešto pretjerivati, dođi pogleda ih i ti tvoje si završio, ide svojim poslom i znaš da ćeš svoj posao raditi kvalitetno ili ona tu svoj posao rade i zaista kvalitetno. Znači, da odrane to tele je sigurno vrijeme. Ako država ažurira isplatu subvencija, a klanice počnu da isplaćuju otkup tovnih grla na osnovu randmana, na čemu upravo radi jedan evropski projekat na kome sarađujemo sa Španijom, onda će uzgoj limuzin goveda dostići svoju punu ekonomsku isplativost, a naš mladi sagovornik se tome i nada, te planira novu turu uvoza genetskog materijala iz Francuske.